Komšija je hteo da baci ovu Stihl duvaljku. Rekao je, ne vredi, crkla je skroz. Ali ja sam je uzeo da je sredim. Kad sam otvorio motor... Nalazite se na kanalu Radionica, ostanite do kraja, hvala. Haos. Ulje, gareš, delovi koji ne bi smeli da postoje. Ali baš zato, ovo je savršen projekat. Idemo redom. Sve ću vam pokazati. Ovo je duvaljka koja može i da izduvava i da usisava vazduh. Pri usisavanju prvo samelje, pa izbaci sitnu prašinu. Komšija je hteo da je baci, ali ja sam rešio da je sredim. Rasturio sam je, oprao sve delove i onda video nešto što nisam očekivao. Motor ima ogroman luft. Da li su ležajevi propali? Da li je osovina radilice pojedena? Možda dekli ne drži više. Rasturamo pa da vidimo.
Utvrdio sam ceo problem. Ležajevi su propali, osovina radilice je malo pojedena, a dekli, pa, ni on nije baš u najboljem stanju. U sljedećem klipu nećemo odmah kupovati nove delove. Pokazat ću vam kako da sredimo radilicu i dekli, zamenimo semeringe i ležajeve i usput malo pojačamo motor poliranjem kanala. Zapratite kanal i očekujte klip koji radi za vas. Da ne bacate novac bez veze, već da naučite kako da spasite ono što već imate. Zapratite kanal i očekujte klip koji radi za vas. Da ne bacate novac bez veze, već da naučite kako da spasite ono što već imate. Nalazite se na kanalu Radionica, ostanite do kraja. Hvala.